15 dece sigurno može da igra može da stasa da igra. Da li kod nas ili u nekom drugom klubu, to je sigurno. Da je pokazuju talent, da su predani na treningu, jer trening je sve ono što ide kroz taj čitav rad, znate. Pozdrav ljudi iz istočne Srbije, tačnije iz Svrljiga. Jedno mesto koje ima zaista fenomenalnu prirodu, pejzaž je zaista fantastičan. Svrljig se prvi put spominje davne 1019. godine u povelji vizantijskog cara Vasilija II. Makedonca. Ali mi smo došli ovde zbog jednog ponosa ovog mesta, a to je fudbalski klub koji nosi isto ime kao i ovo mesto. Idemo da upoznamo fudbalski klub Svrljig. Stigli smo na stadion fudbalskog kluba Svrljig i ovo nije samo stadion, ovo je ceo kompleks. Iza mene teren za tenis, teren za košarku, teren za mali fudbal. Ovde je definitivno sport u centru pažnje. Idemo sada na stadion. Marko, ajde da krenemo malo od osnivanja, malo o istoriji kluba. Pa znate kako, naš klub je jedan od starijih u regionu, što bi se reklo. Od 1926. godine je ovako neki zvaničan početak našeg kluba. Ali to je bilo u pripremi 1924. godine kada je Dragi Svetozarević, istaknuti jedan fudbaler i tu građanin, doneo jednu loptu u Svrljig. Odatle je sve krenulo. Loptu je doneo u kafani London. I onda su oni odlučili, pošto je London kafana, to je grad, da se klub zove Građanski. Znači, naš klub prvo se zvao Građanski, a kasnije, kroz neko vreme, dobio je ime Svrljig po našoj opštini u kojoj živimo. Uspesi su se nizali. Ekipa je bila promenljiva, ali najveći uspeh je fudbalski klub Svrljig doživeo od 1996. godine, kada je iz Niške zone ušao u Srpsku ligu i bio je srpsko-ligaška ekipa do 2000, da vas sad ne slažem, 3., 4. Od tada malo je krenulo nešto i nizbrdo i tamo vamo. Znate kako je to u fudbalu, tako je i svuda. Ali eto, mi smo sada, nova uprava na čelu sa Aleksandrom Mentovićem došla 2021. godine. Bili smo u Nišavskoj okružnoj ligi, znači bukvalno pred samim dnom opštinske lige. I evo, osvojili smo kup kada smo došli, FSO Aleksinac. Ušli smo u zonu centar. I pre neki dan osvojili smo ponovo kup FSO Aleksinac i već sutra igramo protiv ekipe Mladost Batušinac u Orljanu na neutralnom terenu. Kup za dalje takmičenje gde ćemo se susreti sigurno s nekom srpsko-ligaškom ekipom u nastavku kupa. Super, kroz tu bogatu istoriju sigurno je bilo nekih imena koje moramo da spomenemo. Da li je neko od tih imena i napravio neku karijeru? Pa znate kako, mnoga imena su tu, kada bi sad nabrojao neke... Nekog moramo preskočiti. Znate kako. Pa neki ljudi koji su i tada i danas rade tu u klubu. Tu su poznata prezimena Marinković, Stojedinović, Filipović, Ilić. To su ljudi koji su stvarno ostavili jedan trag. Asanović, to su bili naši dobri fudbaleri koji danas njihova deca tu treniraju kod nas. Bogata istorija veže sve nas za ovaj klub i sigurno će to ostati tako. Mi pripremamo 100-godišnjicu kluba, krenuli smo sa obeležavanjem. Ove godine ćemo sa Partizanom, takav je dogovor, na jesen odigrati jednu prijateljsku utakmicu, oni će doći u kombinovanom sastavu. Znate, ipak smo mi ekipa iz zone, ali očekujemo veliki broj publike, veliki broj dece. Mi insistiramo da dođu tu neki igrači koji su baš onako poznati, da bude tu, eto, Ricardo ako ostane u Partizanu, da dođu još neki, to vole klinci, to vole svi. Inače, fudbal, mnogo trebamo raditi na promociji fudbala, sporta. Znate, bitno je da podignemo svest kod ljudi o sportu. Imate sjajan sajt? Da, jedan smo od retkih kluba koji ima takav sajt. Malo je, možda nije ažuriran ovih dana, ali
Lepo izgleda to svakako. Hvala vam. Mi pozivamo non stop ljude, dođite, priključite se našoj ekipi, treba nam što više ljudstva, to je bolje za sve nas. Rezultati su dobri, kao što ste vidjeli u prvoj sezoni, u prvom delu polusezone u zoni centar, stvarno smo bili top 3. Ali smo odlučili, kada smo napravili dovoljan broj bodova, da podmladimo ekipu i da vidimo šta ćemo sa nekom ekipom koja malo ovako. Znate, mi smo ekipa sa najvećim brojem bonusa u ekipi. Imamo 6-7 momaka koji su bonusi. Jasno. Znate, to je danas retkost. Luksuz i retkost, da. Tako je. I evo sad će nam se vratiti neki momci koji su bonus igrači, koji su stvarno i srpskoligaši, da vam kažemo ovako. To je za nas... Znate, kad igrate fudbal za jedno malo mesto, svi ljudi žele da vide njihovu decu na terenu. Mi želimo da naša deca iz Svrljiga baš budu okosnica našeg kluba, da štite boje i brane boje našeg... Kao što je nekada bilo davno, Kao što je nekada bilo, tako je. Da. Koliko imate, evo, spomenuli smo decu, koliko imate omladinskih selekcija? Znate kako, mi imamo 2 omladinske selekcije. Jedna mlađi gde su od 4 do, da vas ne slažem, to bi mogao bolje Aca da kaže, ali pošto nije tu, evo ja ću pokušati. Od 4 do 8 godina 60 dece trenira. I oni stariji oko 50 i nešto. I ja uvek volim da pitam našeg trenera Nikolu Milića, dobro Nikola, sve je to okej, mnogo dece i to je dobra stvar. A koliko mi možemo sutra da planiramo njih za prvi tim? To je najbitnije pitanje svih klubova. To je najobjektivnije pitanje. Ja razumem, sutra će moj sin sigurno da ja ću ga terati, ajde da treniraš fudbal i to sve, ali ukoliko nije za fudbal, normalno, trenirat će košarku ili nešto drugo. I ja volim da postavim to pitanje. Pa, znate kako? 15 dece sigurno može da igra, može da stasa da igra. Da li kod nas ili u nekom drugom klubu, to je sigurno. Da je pokazuju talent, da su predani na treningu, jer trening je sve ono što ide kroz taj čitav rad, znate. Jasno. Stadion, vidimo da se ulaže, okolina je zaista sjajna, ovaj ceo kompleks ima dosta terena. Imate i ovde neke planove? Sad ću vam reći, veliki su planovi. Mi smo sa dolaskom u klub ovaj ceo stadion pod ogradom stavili. To je bila nekada stara pala ograda, sada je to sve... Da, ograda je nova. Nova, postoja nova, bukvalno nova. I gradimo pomoćni teren koji će biti sa veštačkom travom, sa drenažom. Ovo je u suštini sportski kompleks koji ima više terena. Znači imamo teren za mali fudbal, imat ćemo sada mini pitch teren koji se gradi tu ispod crkve, to je isto u ovom delu. Održava se teren i da vam kažem, mogu na ruci da nabrojim 5 ovakvih terena u našoj zoni. Znači, ovo je stvarno teren, srpsko-ligaški teren. Za kraj, ko je vaš najljući rival? Ko ovde privuče najviše publike? Pa znate kako, mi smo ekipa koja je nepredvidiva. Mi možemo da izgubimo i od one ekipe koja je na zadnjem mestu, a možemo da pobedimo i prvu. Tako da u ovom delu takmičenja, pa nekako, mi smo sa Pukovcem onako ekipa koja je baš rivalska. Oni su dobri i ovom prilikom ih pozdravljam. Oni su super, ne dobri. Također, OFK Sinđelić, čestitam im na ulasku u Srpsku ligu. Stvarno su bili dobri i tu je bilo mnogo ljudi kad smo igrali. 1-1 je bilo do 90 minuta, onda smo tu malo klonuli. Ipak su oni jak trenažni proces. Znate, kad jurite nešto, onda idete i brzo da to završite. Tako da, eto, mogu da izdvojim Pukovac, Moravu iz Žitkovca isto. To je ekipa koja je s nama uvek u duelu, ali opet kažem, prijateljska jedna ekipa i jedna atmosfera je baš dobra. Zdrava konkurencija, što bi se rekao. Tako je. Super, hvala ti. Hvala vam. Ovo je bio fudbalski klub Svrljig. Oni vode računa da u svakom momentu imaju bar 6 igrača domaćih u prvih 11. Imaju dosta dečaka koji će sutra postati vrlo verovatno prvotimci. Stadion je dobro održavan, lepo izdreniran, uskoro ih očekuje i teren sa veštačkom travom, što će im pomoći u razvijanju upravo tih klinaca. Srpska liga, pa gotovo neminovnost. Čuli smo neformalno da i ako nisu baš razmišljali da idu u tom pravcu, nekako se to nameće. Dobar rad donosi rezultate, pa će vjerovatno u nekom narednom periodu napasti Srpsku ligu. Kako se vama sviđa ovaj klub, napišite u komentaru, pa se vidimo sa nekog drugog stadiona. Pozdrav ljudi!
just as surprised.